Ćao ljudi, evo ulazimo, to jest ušli smo u posljednju nedelju priprema za Lion Pride Arm Wrestling ligu koja će se održati u Beču. Event će biti 18. januara. Ja lično imam meč protiv Christosa Zablarasa, jako zanimljivog protivnika koji će biti veliki test za mene. Vidjet ćete sad mali deo treninga, pošto ne mogu, jako treniram, malo sam povredio brachialise i brachioradialise, posljednje 2 ili 3 nedelje ne mogu jako da ih treniram, skoro nisam ništa ni trenirao i laktovi su mi razvaljeni i ramena i sve, tako da sam malo odmarao, pogotovo ove i prošle nedelje od treninga. Imao sam jake sparinge pa se telo baš upalilo. Radit ću malo bučicu, malo sklekiće, malo kapi, to je to, ništa specijalno. Možete vidjeti recimo trening u nekim kućnim uslovima gdje nemate mnogo tegova, mnogo nekih ručkica i tako to, možete sasvim solidan trening da uradite. U narednom periodu očekujte više videa vezano za trening, za tehnike i tako dalje. Sad ću ponovno da se aktiviram kroz mjesec, dva, spremam nešto jače, veći, duži video, mislim da će vam se svidjeti. Tema će biti Lazara Megdan, za par dana će biti gotovo svo snimanje, pa onda ulazimo u montažu, cenim da će biti to gotovo do kraja marta, tako da se sprema nešto zanimljivo. To je to za sada, uživajte. Malo bek, kapću malo i sklekove.
samo jedan set za tebe. Jedan set za mog batajocu. Šta radiš? Malo radio bučice, biceps, bolje mi je malo, pa malo sklekove. I evo sad malo back, pa ću malo sklekiće i to je to dosta za danas. Nešto lagano ili ne? Igračka, 50 kila. Lagano, 56 kila. Šta to Meca? A. U sunci. Koliko je to? 50? 50 kila lagana.